Tokom narednih meseci u Nišu će početi izgradnja nekoliko stambenih kompleksa. Uskoro će javnost biti obaveštena o tačnoj lokaciji i investitoru, rekla je gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski, gostujući u emisiji Belami televizije između redova. I mi ćemo zvanično u četvrtak, dakle za dva dana, obelodaniti o kome se radi, napraviti jednu veliku konferenciju za novinare i javnost upoznati sa svim onim detaljima sa kojima treba javnost da bude upoznata. A određena količina para će se od te izgradnje i od komunalnog uređenja sliti u budžet. To je nama dovoljan znak da idemo u dobrom pravcu. U pitanju su ekskluzivne lokacije, dodaje gradonačelnica. Ako pitate da će naši ljudi imati para za to, da, ali ono što je jako važno to je da će grad imati jako velike benefite jer će to biti gradovi u gradu. Dakle, gradovi koji će unutar svojih kompleksa imati i vrtiće, i tržnice, i multifunkcionalne dvorane itd. To zaista izgleda sjajno i u četvrtak ćemo potpisati taj zvanični memorandum i počet će se već na jednoj lokaciji vrlo brzo. U narednih nekoliko meseci mi smo već krenuli da spremamo dokumentaciju. Izdaci grada Niša za javni prevoz su na mesečnom nivou višestruko veći sada u odnosu na vreme pre COVID-a, ali ćemo povećati broj polazaka, posebno u jutarnjim satima, rekla je gradonačelnica odgovarajući građanima koji ukazuju na povećan broj putnika u autobusima u gradskom prevozu ovih dana.